Dobar dan. Dobar dan. Čim je tu inženjer Babić, znači neka tehnologija u pitanju. Čim je tu Peđa, neko ispitivanje je tu, a? Vidim njegova testiranje, njegova majica sve dokazuje, samo ne bih volio da se to pokaže sad u našem radu. Pre seni kito continue. Da, da. Error. Blue screen of death. Da. Tako zvani. Tako je. Inov. Super firma, rade vrlo kvalitetne uređaje. Ja sam dobio na test 2 kamere sa radar kontrolom, koju ću ovog puta pokloniti za razliku od inženjera Babića koji je dobio CarPlay Akoči, ja ga zovem Akoči. Može Akoči. Kum će dobiti i ovo. Inače, šta sam htio da kažem, na primjer, njihove kamere koriste Long Way Home, ako ste gledali serijal koji je trenutno u toku, još par epizoda je ostalo do kraja emitovanja, Ian McGregor i Charlie Borman, samo što oni koriste njihove kamere za kacigu. Ovo je isti taj kvalitet kamera za motocikle koje se montira napred i pozadi. U pakovanju se dobije uputstvo, koje čitamo na kraju kad vidimo gde smo pogrešili. Nalepnice da budeš šmeker, još jednu da staviš na kofer, kume. Po jednu možda daš meni ili inženjeru Babiću, ti ne lepiš ništa na kofer. Dobije se, skoro sam pričao sa raznoraznom dečicom, da li znaju šta je paus papir, niko nije znao. Dobiješ i paus papir. Dobiješ paus. Ovo je paus papir koji kad se stavi, providi se, a ovako je mlečan. Evo ti inženjeru i nalepnice. Znači, ovo je verovatno neki njegov kompjuter, centralna jedinica, prednja kamera, zadnja kamera sa radarom i indikacija svetlosna i zvučna za mrtav ugao. Unutra ide SD kartica, povezuje se aplikacijom, to je sve što ja znam. A ono što je mene iznenadilo, što sam okrenuo oči, to je ova silina kablova unutra, ali, Babiću... Ali bez telefona. Šta bez telefona? Bez ekrana. Da, nema display, nema ništa telefona, aplikacija, snima se, imaš dugme ovde, možeš i da kontrolišeš nešto, ako staviš napred na vola neku kameru negde gde tebi odgovori, ti nemaš nikakvu kameru na telefonu, na motoru. Nema. Sad ćeš... Još uvek. Još uvek, evo. Sad ćeš da imaš. I ovde, i vidiš što je super, može se kao GoPro da se kači, skida, raskačuje, centralna jedinica se odvrne nešto, mislim, može da se šrafi, može da se lepi, i super je. Eto, to je ukratko ono što je u boksu i to je ukratko šta ćemo mi da radimo. I to ćemo montirati na BMW F. Ba je prošao kolima. Kako im nije neprijatno da trešti toliko, kad nama ovde zvuči tako. Da, kad nama zvuči na 100 metara. Radi ga. Mi ćemo to da montiramo pa da vidimo kako to izgleda i to je to. Inženjeru, ovo je kvalitet izrade vrhunski, a? Kako ne, pa viš konektori ovi kakvi su ko na audio uređajima. Nije plastikano. Audi što proizvodi kola? Da, audio uređajima. Audio uređajima, aha. Ibre, vrhunski čovječ. Ne, urađeno je ekstra. Evo kako izgleda kamera pozadi i ovo je taj radar, valjda, što mu daje informacije. I ovaj silikonski prsten O-ring ima kao za vodootpornost. Da, to da bude vodootporno, inače je sve vodootporno, da, više ako je zatvoreno ovdje. Odlično. To možeš da odvrneš? Odvrni to? Može se odvrne i da se onda to skine nešto. Da, USB-C je tu neki utičnica i Da, to su rekli, možda ga nakačiš da ga koristiš i drugačije. Ne možeš, ja probao. A? Ne možeš. Jeli? Ubodeš ga računar i... A nisam ubadao računar. To je možda i jesam, ja sam stavio na napajanje i na karticu kao. Da, ali zavisi kako ti je bio USB-C kabel podešen, da li kao punjač ili kao prenos podataka. Ne znam. Da. Ovo je nešto oko 350 eura, 300-400 eura je cena. Dole u opisu videa imate kod za popust od ne znam ni ja koliko posto su dali, pa ako vas interesuje nešto ovako, ako vam treba nešto ovako, ako vam treba kvalitetna stvarno kamera, ovo je okej, a? Ajde vidit ćemo kako to izgleda u praksi, ali za sada u početnoj fazi ja bi dao ocenu 9, a? 9 sigurno, 9 sigurno. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ovako na oko, na creva ova. Šta piše, da li je 2K ili 4K? Ne, 2K ili HD?
2K je prednja, HD je zadnja. Pa dobro. 2K je prednje, to je super. I ima stabilizaciju i šta ti je. Da, stabilizaciju slike, onda je to super. Ništa, ajmo montirati. Iha! Ići puci mi, ja? Ovo? Ovdje ima dugme za off-road, da ugasiš ABS. Dedicated. Ovo je rally opcija. Op, i kao ugasiš na ABS. Tamo se negdje upalio dugo. Smiješan, ali se vozi tako lepo da je to strašno. Volite. Jel možemo mi to? Ma možemo, sve možemo. Bitno je da budemo uporni samo. A želiš ti to, kume? Pa ne želim, ali ako se mora, šta ćeš? Čekaj, vidimo gdje ćeš šta da stane. Ma vidi, povezivanje nemoj da gledaš sada, nego samo vidi gdje ćeš prvo kamere. Jer to je najveći posao. Vidimo, ovdje ispod fara se tu zavuče, pa da onda ovuda, pa možemo ga vežemo uz ovo i da uđe ovdje. To da. A za ovaj ram? Misliš ovdje kada ga stavim? Onda ti se... i da vidimo ako ti ne smeta da ga probaš prvo. Na telefonu. I ako ne smeta ništa, i ako ne praviš smetnju, ja bi ga pre gore stavio. Prošli smo sve mesta gde ćemo, šta ćemo, sad ćete to da vidite i... Kume, A? izgleda spravo uopšte, ne da nije loša, To ćemo da vidimo kad se bude montirala sve. nego je vrhunska, samo imamo trenutno jednu nedoumicu koju ćemo znati da li će kum da me psuje mnogo ili malo, a to je šta god dođe u rikvers ovo pišti, prepoznaje sa leve strane, prepoznaje sa desne strane, znači radar definitivno radi super. Radar radi, samo je pojenta što pišti non stop. Da li radi previše? Ja sam malo zvučnik onako udubio, pa možda, pošto nema opcija u... Vidi kume, možda ima neki update, a nisi uradio. To je taster sigurno. Kao taster. Da se uključi i isključi. Nema to šta da ga bude. Ajde, sad ćemo da vidimo sve. Idemo, kum sad razlači. Kume, šta sad ti razlačiš, kume? Kabel od kamere i kabel od signalizacije za... Levu i desnu stranu, mrtve uglove. To je uglove. senzore, dobro. Znači ovo ćemo čudo zašafiti za ovaj nosač ovde, kabel će se sakriti i ovde će doći ovaj svetlosni signal i zvučni signal i ovde će se zakačiti, tako da će on kad vozi vidjeti. Kume, stavit ćeš kacigu kad budeš provozao malo kroz grad, snimit ćeš mi snimak kvaliteta prednje zadnje kamere, ćeš mi poslati i ovo kako deluje, kad završi. Hvala mnogo. Evo, stavit ću ovde da ne bude da sam ja postamo nešto zeznu. A ovo je moj izum, samo da se zna, nije Babićev. Babiću, šta kaže za moj izum? Ma odličan je izum, iz kesice si ga izvukao, ali dobar je. U traženju pobude pobudio se inženjer Babić i čekamo da mu se isključi ova lampica. Da li će se lampica isključiti? Imamo još neki 32 sekunde. Ako je minut u pitanju. Pa ne može da bude manje od minuta. A možda bude duži. Ne može da bude duže. Možda bude da nije pobuda. Možda ima konstantnu struju. Nema konstantno. Nema, nije bilo malo pre. U stvari nije malo pre bilo zato što nismo ni... Probali smo i ovako. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, Više puta. 1, 0. Evo ga. Bravo. Batali... Babiću. To je to. Crveno-belo. Našli smo pobudu. Znači sve smo povezali zadnju, ostalo je samo prednju kameru da... Znači da ga ne isključilo, vidim po ovome. Nije još i treba minut da prođe. Evo sad je isključio tek poziciju. Evo sad minut. Vidiš ovo crveno, znači da snimim. Da učustimo prednju kameru da vidimo kako hoćeš da učustiš. Da hoćeš ovako kako sam ti ja predložio ili ćeš neku šestu varijantu. Pre nego što povežeš sve kablove, idi provozaj se jedan krug. Pa sve je povezano, nema šta da treba što povežeš. Pre nego što ga sredimo ono sve. Zalemimo ovaj pobudu i sve ostalo što je... Tako je. Što treba. I snimi malo snimak, možda prebaciš u tablet snimak. Ne znam, sad ćemo da probam. Dobro. Vratno kad je upaljen može. Jel se meni čini da je malo dugačak ovaj minut, a? Ili je 60 sekundi? Pazi, minut je 90 sekundi, valjda, jel? 90 sekundi. Ajmo da učustimo prednju kameru. Ne, idemo prvo da jedemo. Ne, ajmo kameru pa da jedemo. Pa ovo kad se skuva ni na šta ne liči. Znači, prvo da jedemo i onda na miru radimo sve.
To kaže najmršaviji čovjek u ekipi. Ostali samo dugmići. Evo ga, kum se sprema ovde za test vožnju da vidimo kako to funkcioniše. Pušte lepo onaj zeleni motor. Jel jeste? Da, čije to? Da, do komšija neki došao. Mnogo je lepo, sviđa mi se. Sam lepo rekao, u samom početku tu ima mnogo kablova. I sad zvupak se čuje. Čuje se ispada tamo. Ovdje smo namestili ove... Ala si ga ukrivo, kume! Pušte je lep motor, čoveč. Jel jeste? Baš mi se sviđa ovaj motor. Ovdje, za ovome sam ti pričao. Dok je otišao test vožnje, kako se tebi čini spravica? Čini mi se odlično, mada mora da se fiksiraju oni kablovi. Generalno super je spravica, samo vidimo da kako funkcioniše tu u saobraćaju, kako pišti i sve ostalo. Funkcionira, to sad njemu smetalo jer je bio ugašen motor. Misliš? Neće mu smetati, sigurno. Ajde sad ćemo da vidimo. Da vidimo šta kaže on, pa da. Sad ne pišti, samo sija. Slika, samo jedan auto iza mene sad naišao. Čekaj, evo stiže auto, čekaj. Prikazuje? Prikazuje, samo ne pišti. A vidi se naš kasko. On tebe zeza. Ne zeza, nego tako možda treba kad ga pališ. Dobro, nema veze, naučit ćeš šta i kako je. Pa nemam pojma, sad sam ga ugasio, sad smo čuli da pišti, a malo pre se nije čulo. Dobro, pišti zato što nije upaljen motor možda. Možda. Ne znam, brat. Jel si ti zadovoljan, to mene interesuje. Jel ti praktično... Pa za sad delo je okej, da, sad ćemo da vidimo, mislim, to je... Interesantno je što to pokazuje. Sad sam ja gledao u ovu kameru i tačno vidim kad mi neko prilazi. Što je interesantno. To sam ja gledao prvih 10 dana, posle toga ne gledam. Ovu kameru ne gledam. I čekaj, i on ti zapišti i to je to? Da. Ostavit ćemo ovako pa ćemo da vidimo, on će da snima sve. Tako je. Po defaultu snima jednu i drugu. I neku interesantnu stvar možeš sa karticom. I ako bude bilo nekad, mogu da skinem, da. Šta si rekao, znači kad ti dolazi auto od pozadi, pišti ti, to je zasvetliti. A kad ide u suprotnom smeru i kad ide od tebe, onda ništa ne reaguje. Tako je. Znači reaguje baš onako kako treba. Baš kako treba, kad dolazi od pozadi i to mi kad mi prilazi, tačno mi pali i levi i desni. Oba upale u isto vreme, a ako prilazi s desne strane, pali samo desni. Ili ako čak priđe pa skrene, tačno upali oba i samo desni. Evo sad sam ovde stao i čovjek je iza mene prišao i skrenuo desno, on je upalio prvo oba, pa na kraju samo desno. Tako da reaguje, mogu ti reći radi. Odlično. Top opcija, pa ćemo da vidimo, neka snima, pa ćemo da vidimo šta dalje. Znači plaćaš piće, kafu. Tako je. Eto. Ajde smotaju kablove i to je to. Znači, ukoliko vam se svidelo, stvarno imate dole u deskripciji popust određeni, vidjet ćete koji, ja ne znam stvarno koji je popust. Regularna cena, mislim da je oko 40.000 dinara. Babiću, daj ti pomognem oko alata, svaka ti čast. Ja ću sam to, bre, ne me zeziš. Ja malo po malo, tamo dok vi spakujete dole, ja onda posao... Kolega Babiću, ovo si uradio vrhunski. Šta sam radio? Sve. Tvoje inženjersko delovanje u ovom projektu je nezamenjivo. Skroz. Ja se izvinjam. Slažem se. A najbolje inženjersko delovanje je bilo s krilcima. Pa to ti kažem. To nismo snimili. To nismo snimili, niti želimo da snimimo. To je bila i namera. Bitno je da je dobro. I dok se Babić pakuje, samo da kažem subscribe, like, share,
Ako vam se svidelo, ako imate neka pitanja, ako znamo da odgovorimo, odgovorit ćemo. Ako ne znamo da odgovorimo, nećemo odgovoriti, rećemo da ne znamo. Sve u svemu, znači, ovo je uređaj koji je kamera koja snima napred pozadi u 2K rezoluciji, čini mi se vrlo kvalitetnog snimka, za razliku od svih ostalih onih drugih kamera koje daju, i senzor mrtvog ugla koji reaguje na one male diodice kad vam se neko približi u mrtvom uglu, vi znate da je neko tu kada gori. Ne oslanjajte se previše na to, levo i desno rame koristite, gledajte retrovizore, ali takva spravica nije loša. Babiću, šta bi dodao? Nešto da dodam, sve je odlično što se tiče toga. Mislim, sličan je ovom oči mojoj varijanti, osim ovog radara. Radar je dobra stvar i ovih senzora sa strane, ali radar detektor ja nemam, naravno. I ovde je bolja kamera nego kod tebe. Bolja je kamera. Dobro, vidi, kamera je bitno da je ima. Znači, po meni je bitno da imaš kameru. Jer u nekom trenutku ćeš pogledati snimak. Ako ti se desi neka situacija, ne moraš da padneš, ne mora da se desi ništa fatalno. Znači, ali ti treba. Može i za lepe stvari. I za lepe stvari. Neki detalj. Znači, neko je prošao, tebi je to bilo interesantno. Neka zgodna devojka. Na primer. Dobar motor prošao, ne lupetaj, kakva zgodna devojka. Da, ne gledamo zgodne devojke. Gledamo. Prekidaj, nemoj mi snimaš, što vidiš da radi. Evo, žena te sluša. Žena me sluša. Nagrabusio se, izvini. To je to. Kume, bi ti dodao još nešto? Ćeš da nosiš? Ne, da dotaćemo još kasnije malo iskustva kada ovo prođe. Ajde, se provoza malo za par dana. Pa nema, za par dana ovaj video već otišao. Dobro, sutra, prijatelju, ajde pa. Noćas ide video već. Noćas ga montiram. Dobro, večeras. Napiši u komentarima šta imaš. Napisat ću komentar. Budi prvi u komentarima, ja ću te pinovati da uvek bude prvi. Napiši svoje iskustvo posle 2-3 dana, pošto će ovaj video ići par dana posle montaže. Znači, u ponedeljak, utorak će ići verovatno, a ti napiši šta misliš. I to će biti pinovano gore da ljudi znaju iskustvo. Znači, pogledajte u komentarima prvi impresije, to je kum napisao. Ajmo, čak.